Program koji sledi sadrži plasiranje proizvoda. Kampovanje može da bude i drugačije od onoga na što vam ja pokazujem. Jer ovde stvarno to dođeš i živiš. Kontakt sa prirodom je način lečenja. I deca i žena su plakali kada smo odlazili sa kampovanja. Kad god smo u nekom smeštaju, nama je uvek rečenica prisutna: za nas je kamp. Iako se trudim da vam približim kampovanje kao jedan od najboljih načina boravka u prirodi, svestan sam da mnogi od vas to baš i ne vole. Kampovanje može da bude i drugačije od onoga na što vam ja pokazujem. Ja svakako preferiram kampovanje u, recimo, potpunoj divljini, ali to može da bude i na jedan kulturan i fin način, onako kako bi možda i ubedili vašu lepšu polovinu da ide sa vama. Pokušat ću da vam pokažem na sopstvenom primjeru kako može da izgleda jedno nezaboravno letovanje u kampovima, dakle kulturnim kampovima gdje ćete imati sve ono što vam je potrebno. Možemo, Điko? Ajmo! Uputio sam se na Sitoniju, to je onaj srednji prst u Grčkoj. To je oblast sa najviše kampova na tako jednoj površini. Plan mi je da 12 dana provedem tamo, a pre toga pauzu pravim u okolini Vranja, tačnije u kampu Enigma. Kamping turizam u zapadnoj Evropi je daleko razvijeniji nego kod nas. Tako je i ovdje slučaj da u kampu Enigma pretežno borave strani gosti iz zapadne Evrope, a naših turista gotovo i da nema. Kamp Enigma je jedan od najboljih kampova u Srbiji, ima svoje bazene, restoran i ponuda je stvarno sjajna. Ja ovdje ostajem 2 dana, a nakon toga nastavljam svoje putovanje za Grčku. Evo me konačno na Sitoniji, tačnije Neos Marmaras. Kamp se zove Marmaras. Skroman je kamp, nije ništa posebno, ali ima sve ono što mi je potrebno. U sklopu kampa imate restoran, prodavnicu, toaleti su čisti, uredni, na obali mora je, dakle i više od onoga što mi je potrebno. Ovdje ću se zadržati nekoliko dana, a potom idem na drugu stranu poluostrva. Ovdje upoznajem Ivana Simonovića, koji u ovom kampu sa svojom porodicom boravi 4. put. Ivan je po struci mornar, kapetan je teretnog broda i očigledno se na poslu ne zasiti mora. Brate, mi ovo više i ne smatramo letovanjem nego načinom života. Dovoljno nam traje, da je više nego odmor, nego nam je ovdje dobro. Čitavu godinu odbrojavamo dane da dođemo do kampa. Čini mi se da ta kategorija ljudi koji odluči da uprko svemu dođe na kamp je drugačija od svih ostalih turista. Od kad smo počeli da kampujemo, nekako me skoro i vrijeđa kad neko kaže da sam turista. Jer ovdje stvarno to dođeš i živiš. Nije baš neki turizam, nekakav su ljudi inače navikli da odeš neki smještaj, pa tu nešto se sad organizuješ oko kupanja, imaš 7 dana, velike očekivanja, velika razočarenja. Ovdje je drugačije. Nemaš neka posebna očekivanja, nego dođeš i živiš, tu probaš lokalne namirnice, nosi se sa vremenom i nevremenom i to je to. Da li bi išao u neki smeštaj sad? Ne, brate. Ne, smeštaj posle ovoga, ne znam šta treba da se desi danas. Ok, odemo mi ponekad tokom godine na smeštaj, ali to je više da ako nemaš opciju da kampuješ. To kao u smislu godišnji odmor, samo kampovanje. Ivan, njegova supruga koja je profesor na Beogradskom univerzitetu i njihova 2 dečaka od 5 i 10 godina ostaju u kampu i po mjesec i po dana. Zanimljivo je to što sve dane provedu u jednom zajedničkom porodičnom šatoru. Ovo je poprilično jednostavno, nisu velika ulaganja i imate svoje draži. Nekako malo veći kontakt s prirodom imaš pod krošnjem i to čuješ ove cvrčke, nemaš klima uređaj.
nekako si napolju svo vrijeme. I to je poenta u odnosu na, to je ogromna razlika u odnosu na smještaj, što ne robuješ pripremi za bilo šta, za kolektivnu večeru, za odlazak u restoran, za putovanje, za automobil, ništa od toga. Znači, legneš da spavaš, probudiš se i tu si. Nema gubljenja vremena. Dan traje duže. Mnogo duže. Pogledaj samo koliko običnim ljudima treba dok, ako su na smještaju, pa makar i da su na plaži, u taj smještaj ne možeš da uđeš bilo kako obučen, treba ti neka obuća, treba ti neka garderoba, neka torba da je poneseš do plaže. Nama i ovdje vidio si da nam dolje stoji suncobran. Od kako smo došli postavili smo jedan kamp, ovdje nam je šator i ovo nam je jedan dnevni boravak, a drugi je na plaži. Ne moramo da selimo ni one leželjke, peškire, ništa od toga, mišići za decu, one maske za roljenje, to je sve dole mjesec dana i krenemo da skupljamo te stvari kad krenemo da se pakujemo za kući. Vidi mi, pazi šta ćeš da obučeš. Da. Da bude nekad hladno pa mi treba majica. Kao uglavnom smenjuješ kupaći i donji veš. I u kampu možete da obavljate sve one aktivnosti na koje ste navikli da obavljate u smeštaju. Tako ja, na primjer, šišanje i sređivanje brade bez problema radim u bilo kojem kampu. Đorđe ima 74 godine. Po profesiji je akademski slikar. U kampovanje se zaljubio još kao student. Obilazio je Evropu u folciki sa jednim šatorom. Kaže da kad jednom počneš da kampuješ, onda to ne napuštaš. Pa tako i kad dođe porodica. Uvek su deca bila s nama i oni su oduševljeni. Oni imaju isto po 17 godina, imaju mali šator i tamo su s one strane. Kao odvojeni ste? Da, kuvajage. Međutim, tu su stalno. Mislim, oni imaju svoj džeparac, kao same će da kuvaju, imaju kompletnu opremu, ali su više ovde nego tamo. Vrlo su prilagodljivi, naučili su da se druže, naučili su da udobnost nije sve, nego da postoji jedan kompromis i da postoji ono što je najvažnije, a to je kontakt sa prirodom. Kontakt sa prirodom je način lečenja od svega i svačega. Čovjek pobegne iz betona, pobegne od onih stravičnih reality programa, izmesti se, ja recimo nemam ovdje ni mobilni telefon u kampovanju. I to je blagodat, to je fantastičan osjećaj, kontakt sa prirodom direktan. To je kao kad čovjek hoda bos po travi ili ide u patikama. U patikama je udobnije. A kad hoda bos po travi, on se leči, on ima bolji kontakt sa prirodom i tu nema alternative, tu nema zamene. To je to. Je li bilo nekih letovanja u smeštaju redovnom? U apartmani to, pa dešavalo se, ali to je opet bilo, ponekad se napravi propust, uvek je to propust, zato što postoji dogovor sa prijateljima. Pa oni nisu za kampovanje, onda ajde da iznajmimo neki apartman i onda idemo zajedno. Kompromis znači? Jeste. Šta je bolje po vama? To je izlično pitanje, tu nema dileme, uopšte kampovanje je nezamenljivo. Recite mi, s obzirom da kampujete u šatoru, rekli ste mi da nemate baš puno opreme da nosite sa sobom. To je sad moj individualni stav. Kamperi su različiti ljudi, neko ima potrebu za obiljem dodatne opreme. Ja imam taj stav, meni prija jednostavno taj neki asketski stav, znači da imam minimalan šator, jer šator doživljavam praktično za prenoćište, znači ja se uvučem u šator da prospavam noć, a napolju sam ceo dan. Tako da mi ne treba šator veliki, ne treba mi dodatna oprema, postoji ono suštinsko što je neophodno, stolica, hamok, neki način kuvanja i to je to. Ne treba više od toga. Pa evo, moji prijatelji sa kojima kampujem, upoznali smo se pre nekoliko godina, opet tako u jednom kampu, prepoznali se i sada smo kumovi. I dalje letujete zajedno? I dalje letujemo zajedno, svakako.
i nakon kampa Marmaras upućujem se u kamp Talata kod mesta Kalamici na samom jugu Sitonije. Dobio sam preporuku da je taj kamp odličan za porodice, tako da je, verujem, pravo mesto i za mene. Ono što je dobro kod kamping odmora je uvek da možete da promenite kamp kada god to poželite. Bilo šta da vam se ne sviđa, vi sednete i odete u neki drugi kamp, a hvala Bogu ima ih koliko god hoćete, pogotovo na Sitoniji. Čak i ne mora da vam se ne sviđa, nego i ako želite da vidite neko drugo mesto, vi uvek možete da se spakujete i da promenite kamp. Ne morate da rezervišete, a možete ukoliko to želite svakako. Evo me u kampu Talata. Ovo je bukvalno jedan mali grad. Kamp, koliko znam, prima oko 2000 ljudi i ono što je interesantno, što mi je zapalo za oko, ima dosta ljudi iz Srbije. To me prijatno iznenadilo. Pored naših ljudi tu ima dosta i Bugara, Rumuna, Grka svakako i ima iz ostalih zemalja, ali ovo je ono što preovladava u ovom kampu. Ovaj kamp je najveći na Sitoniji i pruža sve ono što vam je potrebno za boravak od više dana na ovako jednom mestu. Dakle, sve ono što imate u nekom selu na Primorju imate i u ovom kampu. Dakle, imate prodavnicu, imate butike, imate kioske sa brzom hranom, restoran, imate bazen u samu plažu, imate sportske terene za odbojku na pesku, za tenis. Dakle, sve ono što možete da zamislite u nekom malom selu imate i u ovom kampu. Plaža je dosta velika, rekao bih po nekoj mojoj slobodnoj proceni oko 500 metara i na njoj uopšte nema gužve. Nije peščana, od sitnog je kamenčića i stoga je i voda ovako bistra. Plažni bar je odmah tu pored i ćero, ne tu vodu u usta, čekaj. Ovu vodu, ćero, piješ, a ne tu slanu. Preko dana, ulice u kampu gotovo da su puste, svi su na plaži. A nakon kupanja, kad zađe sunce, onda kamp oživi. Počinje druženje, komšije odlaze jedni kod drugih, večeraju zajedno, deca voze bicikle, igraju žmurke i neke nove meni nepoznate igre. Zanimljivo mi je bilo videti koliko se pojedini trude da ukrase svoju parcelu. Pa tako nije ništa neobično videti u sred leta novogodišnje ukrase na šatoru, saksije cveće ispred kamp prikolice ili neke vazne sa cvećem na stolu za ručavanje. Sve te sitnice čine da se čovek još lepše i prijatnije osjeća dok boravi ovde. Kad naš čovek želi da te ugosti, on te obično pozove na rakiju. Tako je i meni stigla poruka na Instagram od Aleksandra, koga do tada još nisam poznavao. Sa zadovoljstvom prihvatih poziv. Kampujem ceo svoj život. Kampovao sam od neke 3. 4. godine, to je 81. 2. sa roditeljima na Hrvatskom primorju. Posle toga smo se preselili na Crnogorsko primorje. Onda smo napravili malu pauzu, onda sam ja napravio grešku misleći da sa malom decom ne mogu kampovati, pa smo supruga i ja i klinci išli po raznim smeštajima i onda kada smo prelomili da ipak pokušamo sa relativno malom decom, pokazalo se da je to besprekoran vid odmora. Mi kad smo dolazili smo prvih par godina sa šatorom i bili smo 10-14 dana. I deca i žena su plakali kada smo odlazili sa kampovanja. Zato što mi je bilo premalo. Sada smo produžili, krenuli smo 10, 14, 20, 21 dan. Sada smo na nekih 30 dana ovde i to nam je onako zadovoljavajuća mera da ispunimo i srce i dušu. Zanima me kako je druženje u kampovima? Ljudi su neposredni, ljudi su otvoreni, komšija ti je blizu, upućen si na komšiju,
upućen si na poznanike, na prijatelje. Druženja su u svim segmentima fantastična, počevši od jutarnjih kafa, zajedničkih ručkova, zajedničkih večera, i mi veliki i klinci pogotovo. Jel se sklapaju nova prijateljstva? Neverovatan broj ljudi upoznaješ, što naših, što naravno Makedonaca najviše, sa njima sam nekako uspostavio najprisniji kontakt. Sa Grcima također, što sam bio pomalo sumnjičav, sa Bugarima, svake godine. Neverovatno. Problem ti je kada ti dođeš sam u kamp, pa sada treba da razmestiš, na primjer, šator. Tu ti uskaču ljudi sa strane, pomažu ti, šire se zajednički tende, zajednički se postavlja kamp. Prvi ti komšija kuva kafu, drugi komšija donosi rakiju da se popije i prosto tako funkcioniše. To su nepisana pravila koja rade već godinama. Toga se sećam i kad sam klinac bio sa roditeljima, kad smo kampovali, a tako i dan danas. 4 godine smo nas 4, supruga, deca i ja, kampovali sa šatorom, ali sada smo, evo, 2. godina sa prikolicom i uživamo. Jel može da se meri razlika, šator, prikolica? Prikolica je za nijansu komforniji vid kampovanja, u smislu stojiš, imaš komotnije gde da se presvučeš, ali to je mrtva trka. Ko šta voli. Nema greške doći na kampovanje niti sa šatorom, niti sa kamp prikolicom. Samo ko šta preferira? Jeste. Jeste li vas 4 svi u prikolici? Nas 4 smo planirani bili da budemo svi u prikolici, međutim stariji sin, evo već 2. godinu, znači sada ima 14, on kampuje pored nas u svom šatoru. Sam. Da li bi nekada opet otišao u apartmane? Ne bih nikada, jedino ako budem prinuđen, ali stvarno ne bih menjao ovaj vid odmora. Odmor je stvarno i za dušu, i za srce, i sve. Ko nije društven, ko ne voli ljude, nije za njega ovaj vid odmora. Za svakoga ko je iole društveniji i ko voli da upoznaje nove ljude, ovo je prava stvar. Mala skromna prikolica iz 1985. godine i više nego dovoljna za 4 osobe. Ovde se rasklapa, ovaj krevet se rasklapa i bude sto za ručavanje za 4 osobe. Ima frižider, tako da je komotna za boravak više dana. Sa Aleksandrom i njegovom porodicom sam se družio narednih nekoliko dana. Pa tako i jedno veče proslavi smo i rođendan njegove supruge Ana Marije. Okupile su se komšije i prijatelji koji takođe ovde kampuju godinama i uverih se u ono što svi kamperi pričaju, a to je da su druženja i poznanstva ono što je ovde najvrednije. Da čujemo odakle ste? Novi Sad. Svi iz Novog Sada? Novi Sad. Beograd. Beograd, jel? A jeste se znali pre kampa s obzirom da ste iz Novog Sada? Ne. I kako se družite u kampu? Jeste dobri drugari? Da. A jel se više družite sa dečacima ili devojčicama? Pa, devojčicama. Jel ima negde bolje mesto za more od ovog? Ne. Jel volite da odlazite ovde? Da. Jel kampovanje najbolje? Da. Jel ima nešto bolje od kampovanja? Ne. Hoćete opet dolaziti? Da. A jel spavate u šatorima ili u prikolici? Svi ste u šatorima? Ja u prikolici. I jel volite šatore? Da. A jesi ti spavala nekad u šatoru? Ne, samo u prikolici. Jel ti lepo u prikolici? Da. Žaklina, lekar, pedijatar po struci, majka 4 dece. Letuje u kampu već 14 godina. Ona sa svojom porodicom ovde provede mesec dana. Predivno je kampovati sa 4 dece, mnogo bolje nego u bilo kakvom smeštaju. Deca su stalno s društvom, stalno se igraju, stalno su napolju od jutra do sutra. Dakle, nema onoga, dosadno mi je, šta mi treba, daj mi ovo, dodaj ono, sve se sami snalaze. Sami spremaju doručke, sami idu
na plažu, malte ne, sami idu na bazen, druže se, imaju puno društva. Kažeš da je deci tako, a kako i odraslima? Odraslima je divno. Dakle, najlepše je ustati ujutru bez onoga mama. Vi sedite i pijete kafu na miru, oni se vozaju, idu vamo tamo, idu do drugara da ih obiđu. Onda dođe tu, naravno, obaveza oko dece, ali ne onoliko koliko bi bilo da smo u bilo kom smeštaju. Ja sam jedne godine bila s decom celog leta i bilo mi je divno. Deca su bila mala, 6, 4 i 2 godine i bili smo celog leta. A suprug? Suprug je išao, dolazio nekoliko puta, po nekoliko dana bio ovdje. Ja sam bila s njima sama ovde i bilo nam je divno. Ostajalo nam se još, nije nam se išlo. To sam hteo da pitam, znači celo leto i bilo je malo? Bilo je malo, da. A ovih mjesec dana to je uvek malo. To je malo svima. To je malo deci, malo nama, ali toliko je. Ne možemo više zbog posla, moramo samo mjesec dana definitivno. Odredili smo jul je najlepši, ipak u kampu. Kažeš samo mjesec dana, a to je drugima misaona imenica, s obzirom da je standardno letovanje 10 dana. Pa kažem, ne znam, mi sad onako, kad pomislimo na tih 10 dana, ne znam da li bismo krenuli uopšte na 10 dana letovanja. Da li bi nekad opet otišla u smeštaj? Pa ne. Idemo mi svake godine nekoliko dana u predsezoni, ali to je ono mučenje. To je, pa nekoliko dana, budemo i već je gotovo, siti smo svi. Ipak je nama i stalno, kad god smo u nekom smeštaju, bilo da je zimovanje ili letovanje, nama je uvek rečenica prisutna, a za nas je kamp. Nama je najbolji u kamp prikolici, eventualno u kamperu. Kamper je još bolji. I deca ojačaju, čvrstnu, budu samostalniji, sama se snalaze, što nije moguće ovako. Znači, mi sve nešto, nemoj ti, nemoj ovo, nemoj ono, kad ste u smeštaju, naročito, tamo je, što se dece tiče, nemoj da slomiš ovo, ne pipaš ovo, nemoj ono, a oni su u zatvorenom prostoru i prosto nemaju šta da radi. A ovde je na čistom vazduhu, pored mora, stalno imaju taj dotok vazduha s mora, čitavog dana. Prelepo je, definitivno. Znači, možemo da pozovemo gospođe da dođu da kampuju? Naravno. Kako god, bitno u kamp. To je pravi odmor. Naročito oni ljudi koji imaju malo više dece, a voljela bih da ih ima više. Mnogi misle da je kampovanje jeftinije letovanje, ali to je daleko od istine. Ovo su samo ljudi koji žele da svoj odmor provedu u prirodi sa svim potrebnim komforom koji im omogućava da odmor provedu prijatno. Neko kampuje u šatoru, neko u prikolici i kamperu. Ja sam neka opcija između sa svojim kombijem, ali to je samo stvar ličnog izbora. Svima nam je zajedničko uživanje u prirodi i u dobrom društvu. A vi ako ste voljni, izvolite, pridružite nam se u nekom od narednih letovanja. Idemo. Papa, Dina, papa. Kaži ćao. Ćao, ajmo kući. Idemo. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.